Evo, ako neko hoće da zaposli mladog momka, bavi se snimanjem mladog kamermana. Iskreno, njega bi svako hteo na setu. A vidiš, ja ću ovakvu sliku. Stavi ovako da stoji. Da, moraš ugo da potrefiš, naslonje da smo slobodno. Da, možda nasloniš na sto, samo potvrti da osvetli nju. A ne mogu da gledam. Ne moraš da gledaš. Ne moraš da gledaš, a? Možeš da gledaš i pravo, ne možeš da gledaš u kameru. Ja sam poskidala trapavice na nečem nešto, ovo kao treba bude behind the scenes snimanje spota, ja bukvalno ništa nisam snimala. Znači, ljudi, ja sam toliko umorna. Ja sam sinoć legla u 2, ja sam do 2 ujutro sinoć peglala haljinu. I onda smo otišli u Košutnjak jutros, u 10. I postavili scenu, snimali sve, došao moj brat da drži zilbericu. Nismo ništa jeli do sad, i onda sam sad prožrala pljeskavicu i sad bi zaspala, bukvalno. Ne mogu da vam objasnim. Jako sam srećna, jako mi je lepa kosa i bilo je toliko dobro. I slike i videi su toliko dobri. Ne mogu da objasnim. Znači, bukvalno, ovaj spot će biti kulturalni reset, zapamtite to. Znači, ja zapamtite ovom vlogu. To je stala okačem na story, ali nisam imala snage. Bukvalno, jedini story koju sam okačila da mi sjedi pljeskavica. I doću da jedem pljeskavicu. I da čekam da jedem pljeskavicu. I da me ne zanima ništa što nisu pljeskavice. That's all I have to say. Znači, bukvalno, ja ne znam koliko će traja ovaj video. Ne znam što će to liči ovo. Što se dobro zapravo našminkala, izgledam baš slatko i kosa mi je dobra. Nadam se tako izgleda dobro i na spotu. Jer ako ne, plakat ću. Ok, short update, sad sam pogledala videe koje imam na ovoj kameri i bukvalno kadrovi su toliko dobri. Tako izgleda lepo i boje su tako lepi, toliko sam ponosna. Ljudi, ja sam toliko radila na tome, bukvalno. Znači, ja sam mesecima, ako ne više, istraživala teoriju boja. I mislim da sam naučila neke stvari. Kao, ja sam te stvari znala, mislim imam osjećaj za te stvari, ali kao toliko drugačije kad imate osjećaj, ti poznatamo kao ja, kako dobro slikaš imaš baš osjećaj za to. Ali kad ti ljudi koji imaju osjećaj se potrude, šta mi možemo da učinimo? Bukvalno, a pritom meni kamera snima u dialogu, znači ova kamera čak ni nema boje. Znači, bukvalno snima sivo, mislim, sad vam je ovo boje i editovano, a ova kamera snima sivo. I vi ste vjerojatno u fazonu čemu priča ova ludača, ali znate koliko je teško da se zapravo uglupe scene sa bojama i da se napravi da kadar sniman istom kamerom, kao spot možete snimiti telefonom, bukvalno. I toliko ljudi to ne zna. I meni je nekako bilo simpatično što sam ja bila jedna od tih ljudi koji to nisu znali. Bila sam u zonu kao, pa da, ali nije to isto. Bukvalno, sad sam znala, znači, šta pravi genije može da uradi sa telefonom. To ne može da uradi 500 ljudi s kamerama, 500 ljudi sa najboljom opremom na svijetu. Znači, oprema je toliko malo toga. I nešto ono, poslednjih mjesec dana toliko, imam i nekih razgovora s ljudima i ovako se neke stvari dešavaju kao, pričamo o tome kao kako se ljudi ne trude i da li treba da se trude. Ljudi, znači, samo treba da se potrudite. Bukvalno, znači, digitalno možete snimiti spot. Nemam sigurno, ovo je toliko dobro. Vlog! Došla mi nam šminka. Ja bivam model. Kako smo bele obe kao duhovi. Da, bukvalno. Da si koja je bela. Izmeri. Možeš vodi? I baš nekako se stapa s tvojom kožom, što mi sviđa mnogo. Baš je dobro, baš izgledam nekako... O, neći ko pomala, ne volim rađenje usta, ali zato volim da ih napravim izgledaju kod da su uritaju. Jer bukvalno. Ja sam sve bukvalno, znaš ono kad produžavaju ivice isto, Da. to sam sve isto radila. Bukvalno znam da iskonturišam, ono mi izgledaju 10 puta veće. Volim. I gore i dole senka sve, bukvalno svaku formu. I ivice da produžim. Sad final touch. Možemo neke od slike da uradimo. Da, kako... It's giving, joj!
A ja u posljednje vreme inače stalno slušam indijsku muziku, sad ide indijska muzika. A to je to, pogledaj. Sad ćemo samo još jednom da setujemo. I sad snimamo i slikamo. Baš se gleda dobro. Sjaj. Sjaj.